Prolećni koncert Centra za negovanje tradicionalne kulture Abrašević zakazan je za subotu 26. marta u 20 časova u sali Centra za kulturu. Publika će nakon pauze od 2 godine imati priliku da uživa u nastupu folklornog ansambla i to uz izmenjene aranžmane. Prethodni koncert je bio 2019. Ipak se u ovom režimu dugo čekamo taj koncert. Evo, svi smo uzbuđeni, čekamo sutra da se to sve ostvari i nadam se na našu i vašu radost da ćemo ispuniti sva očekivanja. Imamo i goste, to je hor slavista iz Beograda. Dolazi nam solista Narodnog orkestra RTS-a Miroljub Džimi Todorović, dolazi solista ansambla Bilja Krstić i Bistrik Neša Josifović i to je to. Što se tiče gostiju od programa Abraševića, naš standardni program u malo izmenjenim aranžmanima, tako da nadam se da će to biti jedan dobar spektakl. Je li bilo teško vratiti se u formu, da tako kažem, nakon ove velike pauze? Pa ja moram da kažem da Abrašević po defaultu uvek mora da bude u dobroj formi, tako da morali smo kao društvena organizacija, smo ipak morali se pridržavamo nekih pravila koje su važila u korona režimu, tako da možda smo malo popustili sa radom, ali u kvalitetu nikada. I kažete da je aranžman neki izmenjen. Hoćete da otkrijete možda publici malo pred nastup na šta ste tačno mislili? Pa mislio sam na orkestarske aranžmane. Ja sam se posle 15 godina vratio u Abrašević, pa smo to malo nešto doradili, da to malo, kako da prosto kažem, to moćnije zvuči i nadam se da ćemo to dobro izvesti sutra na sceni. I moram još i da vas pitam šta ste radili tokom protekle ove 2 godine, jer ipak svima je bilo teško. A vi ste opet neko ko ima nastupe po čitavom i svetu i regionu, Srbiji. Tako je. Pa, kažem, u režimu korone smo radili koliko nam je to bilo dozvoljeno. Ipak kao institucija od značaja u gradu, morali smo, još imamo ponavljanje, morali smo se držimo svih propisa. Tako da održavali smo taj program, radili smo nešto novo. Tako da, evo, koristim sad priliku da najavim i koncert Narodnog orkestra koji će biti do kraja godine, još uvijek ne znam termin, ali eto, koristim priliku da to najavim sad. Posetioci karte mogu kupiti na blagajni u subotu od 17 do 20 časova.